hoću mamu. A zašto ste svi taki bezobrazni prema meni? Ja samo hoću da nađem svoju mamu, da dobijem sisu i da jedem i da spavam i to je to. Ja samo to hoću. Hoć mi pomoć? Noću ti dok nađemo mamu ti ćeš odvići osise. Neš ti nju se traži se. Pa daj mi ti svoju sisu. Imaš i ti mlijeka sigurno. Gdje mi je sisa? Gdje mi je sisa? Pa evo nešto ti visi. Imaš ti mlijeka sigurno. Visi mi. Aj daj malo. Jebo ga, otac visi mi. Nemam ja sisa, pa vidiš da ja nemam sisa. A nemaš. A di mi reci, imaš li kakvu komšinicu da ima mlijeka? Imaš li kakvu komšinicu? Evo ga, klati. Mujo, imaš li kakvu komšinicu? Imam, ti si još mlada komšinica. Slušaj, znaš šta sam razmišljao? Ja sam razmišljao, možda da dođem par dana kod tebe. Nemoj, ja bih došao jebo ti ranu. Ja ne znam ni kuću sa svojom djecom. Imam i ja viška djece. Viška, ne mora bi dolazio. Ali bit ću dobar, neće niko ne znam. Ti samo mene nahrani, ja ću biti dobar. Samo me nahrani. Pa joj, dobar si, upravo si, mogu bi ti meni čuvat ovce sa mnom. Tamam. Pa koju jedan, ja jedva hodam, kak da čuvam ovce? Pa jebo ti mamo da te ja novu samo za sobom, jel? Pa naravno, stavit ćeš me u ruksak onaj svoj, na prsa i onda... Nemoj mi dolaziti, nemoj, eto imaš Kikija, tamo nađi Kikija, Kiki će te hraniti. A gdje je moja mama, ko je Kiki? Ošla mama. To moja mama. Možda ošla u bolnicu bola, da nije u zatvoru. Pa nije nikad ništa ukrala. Pa da i nije, ko šta na nju stas lagu. Pa zašto ti ne bi bio moja zamjenska mama? Makar par dana dok se ne vrati... Ja bi mama jeboti majku svoj. Nemoj me mama jeboti taj otac djeta. Otkud? Jebilo majku ustra se opet.